Očekujem večeras, naravno, da bude lepo večer, jer svaki moj susret sa mojim čitaocima je za mene jedan mali praznik, a nadam se da će i njima biti lepo. Ovo nije klasično književno večer, dakle, ako se neko plaši da sam povela sa sobom debelog, dosadnog, masnog kritičara iz Beograda, nisam. Ja nikad u životu nisam pozvala kritičara da govori na moje promocije, jer sam uvijek smatrala da bi bilo strašno da ja bilo koga molim da me za moj račun, za moje pare, pred mojom publikom hvali i uverava je u himalajske visine koje je dostigla moja literatura. Ja mislim da to moja publika sama zaključi.